Novak Filipović, fitness trener iz Pančeva, koji je 10 godina radio za potpredsednicu Srpske slobode i pravde Mariniku Tepić, otkrio je da mu je ona obećala policijsku značku kada dođe na vlast. Novak Filipović je gostujući emisiji Vladimira Đukanovića kazao da je Marinika Tepić mimo zakona dodelila državni novac njegovom sportskom klubu. Ovaj fitness trener je Tepiće uverno pratio kroz sve stranke koje je menjala, od Lige socijaldemokrata Vojvodine do SSP-a, i bio je jedan od njenih najbližih operativaca sve do momenta kada je uhapšen zbog sumnje da je pripadnik organizovane grupe koja je dilovala drogu. Potpredsjednica Dragana Đilasa od tada tvrdi da uopšte ne poznaje Filipovića, iako je on za nju čitavu deceniju obavljao najvažnije partijske zadatke. Mediji su u maju prošle godine pisali da policija treba da tužilaštvu prosledi svedočenje Filipovića, hapšenog početkom marta pod sumnjom da je švercovao 1,4 kg marihuane, a koji je u iskazu u policiji tvrdio da mu je Tepićeva tražila da obeća da će da iseli iz Pančeva naše kolegu i urednika Miroslava Miću Milakova. U snimljenom iskazu Filipović tvrdi da Marinika Tepić nije podnosila Milakova i da može da kaže da ga je čak i mrzela zbog tih tekstova koje je o njoj pisao. Ona je od vas tražila jednu neverovatnu stvar, to ste vi sami izneli, što mi je bilo potpuno šokantno, a to je da iselite jednog novinara. Stvarno to tačno? Jeste, tačno. Ma kako da ga iselite? Šta? Mislim, govorimo o gospodinu Milakovu, Mići Milakovu, novinar televizije Pančevo. Ona je, valjda on je nju nešto nervirao, šta je ona tražila, šta, vama direktno da ga iselite, šta? Tako je, da je obećam nešto, ja sam rekao, ok, šta, da iselim Miću Milakova iz Pančeva. Koje godine, kada je to tražilo? To je bilo, sad je, znači, prošle sam to otkrio, znači, kad sam bio uhapšen, pa ima možda, pa ne znam, 2-3 godine. Vi ste pokazivali čak i tu SMS poruku, odnosno Viber poruku. Da. A čekajte, zašto ga iselite? Šta, da li moguće da zbog nekih tekstova ili ne znam šta? Popisao je dosta tekstova o njoj. I to je nerviralo? Pa očigledno da je nerviralo. Pa da li, čekajte, to nije... Pa šta sad običan čovjek da pomisli kako će se, da se ponaša ako slučajno bude vlast, mislim? Ako tražite novinara da iselite. Šta je to podrazumevalo? Objasnilo šta znači to da ga iselite? Nisam nikad pitao, ali mislim, pretpostavlja sam šta znači. Znači da se čovjek, da ne živiš u Panču, ne želi više da gleda tu. Filipović je čak rekao da je prestao da veruje u bilo kakav ishod protesta 1 od 5 miliona, čiji on organizator bio u Pančevu kada je održan poslednji protest u Beogradu. Ljudi su nasumično kružili bez ikakvog cilja, dok su bivši političari izlazili za govornicu. On čak tvrdi da su ga pojedini ljudi koje on doveo pitali šta se dešava, a da on nije znao šta da im odgovori.